Zdravo ljudi i dobrodošli u moj novi video. Danas ću vam pokazati šta sam novo dodao u moj Lego grad. Ovog puta su mali dodaci. Sad ću vam pokažem šta sam novo dodao. Kao što vidite, ako se sećate pregled Lego seta policijski auto 2022. Njega sam stavio ovde i tu sam dodao auto koji vozi jedan lopov. Onda ovde sam stavio onog policajca koji ide da puca, a tu sam premestio i napravio novi bankomat. I tu se nalazi dvojica lopova koji idu da pljačkaju. A tu se nalazi policijski pas. I ovde je policijski auto. A tu je bolnički auto, odnosno kombi, i pored je auto koji vozi običan čovjek, građanin. Dakle, ovde je bila fontana, ali fontanu sam izvadio iz grada. Evo, ovo je ta fontana, pa sam je stavio ovde. Nažalost, nema više fontane, ali sam napravio pljačku. A zašto nema više fontane? Zato što fontana treba biti na mestu gde ljudi mogu da idu i sednu i gledaju fontanu i uživaju u gradu, ali sad nema mesta gde da stavim fontanu, pa sam tu stavio bankomat gde su dva lopova, gde je pas koji ide takođe da ih uhvati. Hvala što ste gledali ovaj video. Ako vam se video sviđa, lajkujte i zapratite me. A do tada zdravo i doviđenja.